Ovo sam dobio od Nišlija. Ja sam u ansamblu Sedmorice mladih svirao klarinet, flautu I saksofon. Od uvek sam maštao da budem dirigent. Naravno, to mi se nije ispunilo, ali ću zato vama da se zahvalim na svemu ovome I da vam izvedem pantomimu dirigent. Vi znate dirigente. Znate onako kako ih znate. Oni dođu, elegantno I nonšalantno vam se poklone, onda vam nažalost okrenu leđa I sve vreme diriguju orkestrom, a vi gledate u leđa. Mi muzičari smo privilegovani I vidimo kako ti dirigenti izgledaju spreda. Evo, sad ću da vam objasnim pantomimski kako izgleda jedan dirigent koji dolazi, štimuje orkestar, a kad ga naštimuje I diriguje. Dirigent. Pošto je dirigent naštimao orkestar, on može I da diriguje. E sad, problem je u tome što muzikanti imaju bife preko puta I uvek neki od muzikanata zakasni. Sad, dirigent morat će kako da diriguje orkestrom, tako I da zameni te muzikante koje kasne. Evo kako to izgleda.